Six faktor, 24 pojena Nikola Pirot i još u igri, još se pitamo u Belji opogleda protiv napredne komentar. Dobro reče svima. Kao što je trener u više navrata rekao, ovo je za nas prvo od pet finala. Ostale su nam još dve paklene sedmice, sreda, subota. Od toga su tri utakmice kući, jednu gostujemo Mladosti i Zemuna u Zemunu. Čestitao bih mojim momcima na odličnoj igri, na zalaganju i napadu i odbrani. Ispoštovali smo sve što smo dogovorili, što smo trenirali u protekloj nedelji. Jedino prvo poluvremenu što su gosti ekipa iz Aleksinca imala 10 skokova u napadu, međutim mi smo to neutralisali. Zadržali smo prednost na poluvremenu, dobro smo prvo drugo poluvreme i da ne kažem, mirno smo priveli utakmicu kraju. Čestitao bih ekipi napretka iz Aleksinca. Zna se da se ovdje igraju jako dobri mečevi među ove dve komšijske ekipe. Ja sam ovdje već četvrta godina u pet sezona. Sjajne utakmice su se igrali među ova dva protivnika, ovaj put smo mi njih nadigrali i okrećemo se da odmorimo večeras i sutra i da se okrenemo u toj utakmici u sredi da nastavimo ovaj niz ako možemo da rešimo bez poraza sa sve još 4 pobjede i da ostanemo u najvjetnijem ranu trače. Večeras ona dozvoljena kvota od 30 ljudi u hali, sasvim druga priča. Pa naravno, ja opet ponavljam, ja sam ovdje već četvrta godina, prisustvovao sam velikom broju navijača u ovoj hali, to kad se napuni, kad dođu par ljudi sam u zelama, to stvarno bude zagušujuća buka, mi smo navikli na to, ali ova situacija to nažalost ne dozvoljava, ali ipak i ovih 30 ljudi daje nam taj neki vetar u leđa koji nam je potreban, koji nam je potreban tokom cijele sezone, ali to sad moramo da zaboravimo i da se okrenemo još u ove 4 utakmice koje su nam preostale do kraja sezone. Hvala. Filip Soci, trener Pirota, rekli ste na konferenciji za novinare da vaš tim može svakoga da pobedi, da samo se ne veže zbog važnosti, da im se ne veže u ruke zbog važnosti susreta, nije se to dogodilo i ovo je recept, čini mi se, kako očekujemo od ovih momaka da odigraju ove dve paklene nedelje, reče Nikola Đović. Mirna glava, nema euforije, prvo finale gotovo, idemo dalje. Iskoristili se pametno i činjenicu da su gosti došli sa skraćenim rosterom, ali je sve funkcionisalo od prvog minuta, čini mi se, momci ispoštovali dogovore s kočionice, komentar u tepici. Isplatio se trening, to je njima stalno gore. Mirno i idemo dalje, sreda. Ne, ne, samo opet da prokomentarišemo, nekako ste rekli, bili glave, idemo, imamo tri utakmice, sada opet kod kuće, publika, 30 ljudi je tu, znači možemo da očekamo i taj vetar u leđa, mirne glave digamo, ali moramo da imamo pobedu. Nisam vidio 30 ljudi, mirna glava, prvo finale u tom. Prvo još jedno prvo. Ričević, bivši igrač Pirota, Nikola, opet u ovoj hali, ovog puta ubedljiv poraz, bili ste oslabljeni, pretpostavljam da je sve to uticalo na ovaj konačan ishod, ali vaš komentar u tekvici. Pa dobro, prvo dobro večer sam imao, neću da tražim neki alibi, jeste da smo igrali bez nekolicine igrača, ali jednostavno danas je Pirot imao veće želje da bi izgarali su na terenu i ovako se, da kažem, boli da se ostane u ovom rangu takmičenja. Ja to želim Pirotu, volio bi da sljedeće godine i mi i on igramo ovu ligu, tako da u tome želim i svu sreću, mi idemo, okrećemo sljedeće godine. Hvala lepo, majstor. Dušan Jelić, trener Napretka, Stoje Jeliću, sa samo 9 igrača ste doputovali Pirot, mnogo problema, ubedljiv poraz na kraju, vaš komentar u tekmici. Pa znate šta, generalno, mislim da svi timovi trenutno u situaciji u kojoj su se nalaze kod te korone, manje više imaju iste probleme, tako da mi smo došli ovde, došli smo naravno s namerom da pobedimo, nismo uspostavili igru koju smo hteli. Jednostavno, presudila je veća želja Pirota domaće ekipe. Ovom prilikom čestitam. Mislim da je generalno moji igrači su podbacili u određenim stvarima.
prvenstveno su nas poterali dalje od koša. Bilo je tu nekih spornih situacija, ali pošto ja ne želim kao i uvek da pričamo o sudijama, oni ljudi rade svoj posao, oni imaju svog kontrolora, nek samo bavi njima. Ja neću sigurno. Mislim da da nas je Pirot nadigrao, zasluženo pobedio, želim im sreću u daljem takmičenju, mi se okrećemo nama, sledeća utakmica veoma jaka, protiv Vojvodine kući, moramo da se spremimo i da damo sve od sebe, da ostavimo 200% snage protiv njih, da idemo da probamo da dobijemo i da tučemo Vojvodinu i u nekom sledećem krugu da damo sve od sebe da pobedimo Dunav na strani i naravno sad se tu pravi krug više klubova, to je sada već. Mi smo današnjom, praktično današnjom utakmicom trebali da završimo u nekoj pobedi, bili bi sigurni za opstanak u ligi. Nema kukanja, nema ničega, glava gore, ja preuzimam na sebe direktno na sebe krivicu za ovaj poraz, to je moj ostao, to je jedna strana posla, naravno. Kad se dobija, onda su to igrači, kad se gubi, onda je to trener, ja sam toga svestan. Moram mnogo bolje da spremim tim, da, da razmislimo glavu, da povučemo i da primenimo želju koja je postojala kod Pirota večeras, ja im to ne čestitam. I trenerom se očekuje dalje u daljim utakmicama. Mi se spremamo, nastavljamo dalje, imamo naše ciljeve. Sigurno je da hoćemo da igramo mnogo, mnogo bolje i mnogo jače, sa mnogo većim željom. U naravnoj trenutnoj situaciji sa tih upravo 8 igrača, ovaj 9. junior koji se sad pridružio, prošlu utakmicu sam ga malo bacio, ali generalno to je to. 8 igrača moramo da iznesemo. Tako da, to je to. Dve utakmice od kraja, mi imamo dve pobede. Hvala i mnogo sreće.